Knjiga proroka Jezekilja 5. Mač protiv Jerusalima. A ti, sine čovečiji, uzmi jedan oštar mač, upotrebi ga kao brijačku britvu i izbri svoju glavu i bradu. Onda uzmi vagu za merenje i razdeli kosu. Kada se okončaju dani opsade, jednu trećinu spali ognjem usred grada, jednu trećinu poseci mačem oko grada, jednu trećinu razveju vetar. A ja ću im s isukanim mačem biti za petama. Uzmi odande nešto vlasi i zaveži ih na kraj svoga plašta. Od ovih uzmi nekoliko, baci ih u oganj i spali ih. Odatle će planuti oganj na sav dom Izraeljev. Govori Gospod Bog, to je Jerusalim. Postavio sam ga usred naroda sa zemljama oko njega, ali on se usprotivio mojim propisima i uredbama, čineći gore bezakonje od naroda i zemalja. Jer su odbacili moje propise i nisu sledili moje uredbe. Stoga govori Gospod Bog, zato što se bunite protiv mojih uredbi više od naroda oko vas i ne sledite ih i ne vršite moje propise, ani propise naroda koji su oko vas, stoga govori Gospod, evo me lično protiv tebe. Izvršit ću sud usred tebe na oči naroda. Zbog svih tvojih gadosti učinit ću s tobom što još nisam učinio, niti ću ikada učiniti. Zato će očevi jesti svoje sinove usred tebe, a sinovi jesti svoje očeve. Izvršit ću na tebi sud i rasejati tvoje preživele na sve strane. Zato govori Gospod Bog, života mi moga, zato što si oskrnavio moje svetilište svim vašim odvratnim idolima i svim vašim gadostima, zato ću se povući od vas. Moje se oko neće sažaliti na tebe i neću te poštedeti. Trećina će pomreti od zaraze i od gladi. Trećina će pasti od mača izvan tebe, trećinu ću rasejati na sve strane, pa ću im s isukanim mačem biti za petama. A kad se dovrši moj gnev i kad dam oduška svojoj jarosti na njima i zadovoljim se, kad na njima dam oduška svojoj jarosti, tada će znati da sam ja, Gospod Bog, govorio u svojoj ljubomori. Pretvorit ću te u ruševinu i učinit te predmetom poruge među narodima koji te okružuju. Na oči svakom prolazniku bit ćeš predmet ruganja i podsmeha, opomena i užas narodima koji te okružuju. Kad izvršim sud gnevom, jarošću i žestokim opomenama, to sam ja, Gospod, rekao, kad odapnem kobne strele gladi na one koji su određeni za propast, odapeću ih da vas zatru. Dovešću na vas još i veću glad i ukinuti vam snabdevanje hlebom. Poslaću na vas glad i divlje zveri koje će vas ostaviti bez dece. I proći će kroz tebe zaraza i krv. I dovešću na tebe mač, to sam ja, Gospod, rekao.